se pričamo, sad već nadaleko poznatom simulatoru sa bežanijske kose, već ste upoznati. Za početnike u ovoj temi, ponovit ću ukratko, to je profesionalni simulator letenja za avion Boeing 737-800, prvi takav u regionu koji je 2013. godine osposobio za rad i trening saobraćajnih pilota moj kolega, kapetan života Žika Zuvić, također saobraćajni pilot, iskusni instruktor letenja i rukovodilac pilotske škole FlyNG. Ovaj uređaj sertifikovan je kao Stage 4 simulator, a to znači da boljeg od njega nema u klasi uređaja bez hidrauličkih pokretača. Do sada je u kokpit odnosno za komandama ovog simulatora letelo više od 100 profesionalnih pilota, mahom kapetana i kopilota domaćih i inostranih vazduhoplovnih kompanija, zatim kandidata za pilote Boeinga 737, ali i, što će vas posebno zanimati, nebrojno mnogo običnih građana, da ne kažem civila, koji su želeli da se lično upoznaju sa radom pilotskih posada i izbliza vide koliko to kora ima pilotski hleb. Danas ću vas upoznati sa jednim od njih. To je Aleksa Jelić, pevač i pop zvezda kojeg znate sa TV ekrana, ali evo, sada i sa simulatora. Zašto smo ga pozvali u FlyNG Akademiju? Pozvali smo ga kako bi se oslobodio straha od letenja. Da, ovakav simulator je idealno sredstvo da se putnici koji zaziru od letenja avionom uspješno oslobode ove nelagodnosti. Dobar dan, zdravo. Dobar dan, Žika Zuvić, Dragi Jelić, Aleksa Jelić i još jedan Žika, Žika Jelić. Kada je kod tebe došla taj strah od aviona? Došao je u trenucima kada su krenuli neki nemirni letovi pre nekih 7-8 godina i prosto tad sam postao opsednut vremenskim prilikama. Postao sam neko ko proverava vreme pet dana pred let, proveravam kako će vreme da bude, ne samo na poletanju, nego i na sletanju, pa i između, koje je to putanja koje meni ide. Pa naravno onda ukucam flight radar, ukucam broj leta, pa pratim koje je to putanje kojim ću ja da idem ponovo za 2-3 dana ili 5 dana itd. Prosto jedna obsesija. Možda je krenuo oni 2000. 2001. sa Amerikom, sa onim napadima, pa sa svim tim, pa sam nekako sam verovatno tada osetio da bez obzira koliko god je tehnologija napredovala, koliko god je čovek ima škole i da i tako dalje, prosto postoje neke stvari kada si ti nisi u situaciji da iskontrolišiš tako dalje, kao i u svim drugim stvarima, jasno je. Ti letiš sutra, zar ne? Letim sutra uveč, letim za Barcelonu, to je direktan let španske kompanije Vueling. Polazimo po redu letenja u 10 i tamo smo u 12.15, 2 sata i 10 minuta, 2 sata i 15 minuta, direktan let. Letim sutra uveče, više bih voleo da mi je vreme, mada, to je sve iracionalno opet, zato što pričao sam s jednom drugaricom koja je stewardesa u Air Europa, pričao sam sa mojim drugom koji je igrao balet sa mnom, on je sad steward u Emiratima već poslednjih par godina. Ispitao sam ih neke stvari i onda sam im rekao, jo kako bi ja voleo, evo za sutra najavljuju grmljavinu i kišu i ja sam se već uplašio. Onda mi oni napišu da merilo, da vreme nije nikako merilo, da im se masu puta njima kao stewardima dešavalo da sleću na 40 stepeni najlepšem mogućem danu, a da su turbulencije ogromne. A da se dešava da su gromovi, kiše, sve, a da je miran po daleti, poletanje ili sletanje. Tako da, onda su mi rekli, nemoj to da gledaš, merilo, vreme nije za to, nema potrebe da gledaš drugo. To se sve menja iz pola sata u pola sata, mislim, to što najave da u 10 uveče možda ni ne bude uopšte. Da li kiše, da li gromova, da li ovoga, da li onoga. Tako da opusti se, uživaj, leti, ceo svet je tvoj i onda sam se malo opustio. Dali su mi neki sajt gde sam pogledao kakvih sve vrsta turbulencije ima, u kojoj meri one uopšte nisu opasne po avion, nego su opasne po našu glavu i po tu naše razmišljanje, misli da mi sad možemo da padnemo zbog toga, da možemo da se prepolovimo, tripolovimo, ne znam, zbog neke turbulencije i tako dalje. I onda se ti pitaš, kažeš, ok, čekaj, ako je neka oluja, ako najave u 10 uveče neku oluju, i sad mi treba da poletimo u 10. Po kojoj ceni aviokompanija ili određeni ili pilot ili neko da bi stigli na vreme, da ne bi izgubili ne znam nija šta, da ne bi aviokompanija morala više da plaća,
do koje mere, do koje granice će taj pilot ili neko da odluči da kaže ok, vremenski uslovi su loši, ali mi ćemo da poletimo. Metod koji primenjuje kapetan Žika Zujić pokazao se veoma efikasnim u protekle dve godine, tako da je terapija primenjena na mladom Aleksi sada već obična i dokazano uspešna rutina. Aleksa i Jelić stigaju u FlyNG akademiju u pratnji dve legende, strica Žike Jelića i oca Dragana Jelića, poznati su naravno kao srce i duša U grupe. Kako nekog uplašenog putnika, u ovom slučaju Aleksu Jelića, osloboditi straha od letenja? Lečenje, da ga tako nazovem, ide u dve faze. Prva je verbalna, druga je pokazna. Prava stvar. Najpre znači priča. Priča o suštini straha od letenja. Gledaj samo pravo! Ali i o avijaciji kao najzahvalijem vidu transporta i o samom avionu, njegovim osobinama i kako to avion leti, a nema perje. Evo nekoliko iskidanih odlomaka ovog, kako mi piloti to kažemo, briefinga pred let. Pilotska škola ima svoje avione, ne putničke, ali ima svoj simulator koji je identična kopija Boeinga 737-800, a to je u ovom trenutku najtiražniji putnički avion. Odnosi ovde u ovoj kompaniji su apsolutno isti kao u svakoj normalnoj vazduhoplovnoj kompaniji. Hijerarhijski, organizacioni, papirni, ono tako kažeš. Ovde se sve radi što kažu ljudi by book. Ovoga svega ne bi bilo da nije bilo čovjeka koji ovaj simulator se gradio i od toga napravio čitavu instituciju, to je moj kolega, takođe kapetan, Žika Života Zujić. Znači, kako radimo? Radimo tako što imamo nekih 5,5 sati, danas ćemo to da skratimo, normalno bit će to jako kratko, ali vama jako dobro i zdravo. Kako to avion leti i kako ta čelična ptica od 70 tona, ni manje ni više, ostaje gore i opstaje u vazduhu. Šta se dešava, zašto su turbulencije? Šta se dešava na sletanju, kakvi su to zvukovi koji se manifestuju tokom poletanja i sletanja, one što su vama strani i koji vas uzbuđuju, šta se dešava u momentu poletanja, pošto je to prvi gubitak sa kontakta sa majkom zemljom, zašto se čuo neki nagli udar posle poletanja u ovaj trupu. To sve obradimo sa putnicima, sa kandidatima i objasnimo im da te zvukove eliminišu. Kako se ponaša putnik kada dođe na aerodrom? Kako se ponaša putnik kada uveče legne kući? O čemu razmišlja? Vrlo je bitno. Svi gledamo one, isto kao što smo mi, one plašljive. Pa sebi još pride pojačavamo akcioznost. Znači, sednemo, popijemo kafu, pročitamo sportsku stranu, vi verovatno umetničku i kulturnu, uživate u tome što radite, ne gledate putnike, ali vidjet ćete hiljadu ljudi. A ono što ne valja, jako brzo kopiramo sebi. Kad vidite uplašenog čoveka, eto, prva vaša ideja, ovo nešto nije dobro. Ovo je neko predskazanje. Evo vidiš, ovaj se uplašio, ne valja. Onda, ta stara priča koja je totalno nepokrivena i nepotkrepljena, koristimo lekove za smirenje, ne. Pojačavamo akcioznost. Ti lekovi za smirenje ne pomažu u vazduhoplovstvu. Koristimo alkohol, ni slučajno. Alkohol nam samo pojačava akcioznost tokom leta i agresivnost. Znači, tu obradimo nekih 22 stavke, ali doslovce vrlo detaljno i onako uspešnost nam je, ne mogu procentima da izrazim, ali imali smo samo jednog putnika i ja ću ga imenovati Milane, pozdravljam te. Još uvek ga nismo izlečili, a igrom slučaja jutros mi se javio kapetane, ja bi još da odradim 6 sati, molim vas. Ma ništa bez školske table, sve to lepo, impozantno izgleda, LCD, OLED, AMOLED ekrani, projekti i finska plata, ali ljudska reč i gvozdena vrata otvara i svako srce oslobađa zebnje. Prvo da razjasnimo, verovatno ti si pametan čovjek, ti si pokicala, znači nema bezvazdušnog prostora, to ne postoji. Često puta mi dođe kroz propu i avion vrata ušao u čep. Kakav čep ušao u čep? Ma ne, rekao ti je les. Što je rekao? Pa da je ušao u čep. Sad ću ja tebi da objasnim, to je fluid koji u svakom momentu mora da popuni deo vazduha. Znači, nema, ne postoji deo bez vazduha, to je nemoguće. Ovo je aeroprofil krila. I kako to mi letimo? Ja sad ću ja prosto ti objasniti, a znaš gde sam to ja naučio? Nisam učio na akademiji, nego iz knjige Krilata Katreda koju je napisao moj cijenjeni kolega i drug Zoran Model. I taj opis je meni ostao u glavi i dan danas. Vazdušna struja
udara u napadnu ivicu kriva. I mora da se razbije. Ne može da prođe kroz krivu. Jedan deo prelazi preko gornjoke, drugi deo ove vazdušne struje prelazi ispod donjeg dela krila. Ako bi postavili ovde ljude koji trčkaraju, ovaj gore u odnosu na ovog dole, on, da bi se našli u istom momentu ovde, on mora da trči mnogo brže nego ovaj ispod krila. Samim tim što ovaj trči brže, ovde je pritisak manji. Ovde su se nagomilali pa je pritisak veći. I stvara se neka sila uzgona, FZ, i to nas podiže. Kada četiri sile na avionu, negde u centru težišta, uparimo, znači G, zemljina teža, sila otpora i vučna sila T, tada avion leti. Avion svašta može da doživi u vazduhu, ali nema tog problema koji piloti nisu u stanju da reše, naročito kada sve te tačke programa zvanog otkazi u letu dobro uvežbaju tokom obuke na simulatorima. Neće ih iznenaditi čak ni otkaz oba motora kod aviona koji i onako nema više od ta dva. Jer gle, i onoliki avion može da jedri kao jedrilica. Ne baš kao ovi, ali skoro kao jedrilica. Šta ti misliš, da li ako nam stanu oba motora, avion pada nekontrolisano ili može da se zadrži u vazduhu? Mislim da može da se zadrži u vazduhu i uz određene mere da... uz određene mere da sleti bez ikakvih problema na ovoj zemlju, čak i po cenu da mu nijedan motor ne radi. Tako je, i što je najinteresantnije, dešavali su se slučajevi gde su oba motora stali, ako si gledao Aircraft Investigation, Air Canada, gubitak goriva, pucanje gorivne cevi, posada nije odradila taj deo sa crossfeedom, sa nekim ventilom za pretakanje goriva na najbolji mogući način, ali su sleteli na najbliži aerodrom i jedrili poput jedrilice, odnosno glajdovali 230 km. Na ovom simulatoru verovatno mnogo puta si sleteo bez jednog motora ili... Najbolja priča u svemu tome je da ja ni ne znam broj koliko smo puta odradili vežbe bez jednog motora i bez motora. Šta je svrha tih vežbi? Svrha tih vežbi je da posadu dobro utreniramo kao sportiste u sportu. Naše posade su toliko istrenirane da praktično svaku olimpijadu svi idu. Ako bi bilo, svi idu. Toliko dobro su istrenirani i ono što ne možemo da doživimo avionu i nikome se tokom karijere neće desiti, da se mi ne uspavamo tokom svega toga, to se na svakih 6 meseci radi, provere, rade se razni otkazi i oni su u kondiciji pripremljeni da ako se desi nešto, pa i najmanja sitnica, kako će da je otkloni. Čuo sam da navodno postoje najmanje tri zaštite u smislu ako nešto otkaže ovo, pa ne znam ono, pa treće. Evo od hidrolika. Ajde pričamo o hidroliki. Hidrolici. Hidrosistem A, hidrosistem B, hidrosistem standby. Pa ljudi, da li moguće, bar sva tri. I da avion ostane bez krvi. To onda, znači da ako se desi recimo jedan hidrolika, pričamo recimo o repu, i ne rep, nego oni deo nazad, i on više ne može se okreće, onaj, to sam vidio na nekim emisijama. Pa dobro, on je vrlo bitan. Jel' tako? Ako to recimo ne može da se, onda automatski to znači da ti ne možeš diješ levo ili desno. Ne možeš diješ levo ili desno, ajde da uzemo najgoru moguću opciju. Ajde da uzemo najgoru moguću opciju. Kaže, ne možemo repom levo ili desno, što je praktično nemoguće, ali možemo gasom. I obaranje je može jedno kilo se oboje, pa drugo. Diferencijalnim potiskom, malo desni motor on skrene, malo levi motor on skrene. Ljudi, nema bezizlazne situacije, ali sve u pitanju pilot skilling koji je fantastičan kod svih. Eto, to smo apsolvirali. Sada dolazi na dnevni red drugi čin priče o oslobađanju straha od letenja. Let u praksi. Vreme je da Aleksu povedemo u avion.
Kako se mi kažeš? Evo mi je ti se. Oooo, ajde. Nažalost, jer, molim vas, pogledajte samo ovo. Ovo nije simulator u kojem sede samo piloti. U njemu mogu da sede i putnici. Prava putnička kabina u Flying G školi sa 18 putničkih sedišta, pozemljenih iz Boeinga 727, sa ekranskim prozorima, kabina u kojoj kompanijske stjuardese uvežbavaju rad sa putnicima u nepredviđenim situacijama. No, mi ćemo pravu kokpit. E, nažalost, ta vrata su sada zatvorena, ne može da se uđe, a pošto tri gosti na našem simulatoru, ja ću ih otvoriti. Nikad nećete saznati šifre. Nikad. Ja sam vidio nešto pip, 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 pip. Aha, jesi brojao. Sve, da. E, sad ću ja to malo dešifrujem. Aleksa. U, pohretive stolice, to nije dobro. Kako je nismo dobili pravo. Neka. Odlično. Kako izgleda? E, poletit ćemo sa piste 120 i stavit ćemo neki standard instrumenti pače. Znači neku standardnu rutu koju mi pratimo tokom našeg odlaska dok se ne priključimo na vazdušni put. Povežemo rutu. Activate. Evo nas, ruta izbačena. To ćemo mi da letimo. Šta će to reći? Kada bi uključio autopilot i stavio lateralnu i vertikalnu navigaciju, avion bi to sve sam odradio bez mene. Inače, ovaj avion ima mogućnost automatskog sletenja. Znači, može sam da sleti. Samo ga našteluješ i ti... Našteluješ... Kafica. I ti kafica, bravo. Lepa priča za početak boravka u pilotskoj kabini, ali vreme je da se pripremimo za startanje motora. Aleksa, pažnja. Kroz feed prelivni ventil, ako dođe do debalansa u gorivu, ovo su gorivne pumpe, 6 komada, klasičan pokazivač voltaže, amperaže, nama potrebne. Trenutno radimo na IPU, uzimamo struju, to je onaj mali mlazni motor, tako zvani generator, jedan zero power unit, koji nas snabdeva sad strujom, normalnom vazduhom, svim stvarima. Evo ga on sad radi, ovdje se očitava njegova temperatura, generatori su nam van šine, čekamo da startujemo motore, kad startujemo motore, prebacujemo na generatore, slučajemo IPU i guramo dalje. Ovo je Fasten Bells, znači vezali smo putnike. Žika je naravno na levom kapetanskom sedištu. Na ovom letu Aleksa će mu biti kopilot. Vučno vozilo izgurava Boeing 737 sa parking pozicije na rulnu stazu aerodroma. To je dobra prilika za startanje motora, dakle, da i Aleksa bude od koristi. Rotiramo broj 1. Gdje napred je voziš broj? Gledaš u mene. Starter pneumatski iskočio. Možda vozi u Rikvert, dobro. Evo, kamion se okreće. Postavljena su pozicije za fiksiranje. Ja mislim da si ti frapiran. Ja sam u šoku, ja sam... Idi ovo. Ok, idemo motor broj 1. Isto gledamo ovdje M2, dođe 24%, puštamo gorivo. Kad dođe na 24? Tako je. Aha. Onda se zapali smesa goriva i vazduha, komori sagorevanje. Evo 21, 22, 23, 24, gorivo. I hvatamo se još u prilinije, jel? Tako. A sada, ono pravo, let. Izistinski let. Poletanje sa piste 1-2 Beogradskog aerodroma, penjanje, malo horizontalnog leta, pa vizualni manevar za povratak i sletanje, ovog puta na pistu 3-0. To je ono kada u završnom prilazu prelećete Adu Ciganliju. Spreman? Spreman. Kad čućeš prvo V1, vidi sižen, brzina odluke. VR, rotation, rotiraš avion ka sebi, avion kreće gore, ja ću ti govoriti sve ostalo. Ok, idemo s gasom. Pa pučice ništa ne dira. Ništa, ja ću. Dobro. Može gas. Do četvorke. Reći dvorka, reći dvorka. Aha. To ono kada, veliki gas. To sad došlo. Sad idemo, jeste, idemo do zeleni. Dobre, take off trase. Prebaci ruku na volan. Ovdje bih prvo
brzina koja počitamo je 80 čvorova. Dobro. To se ne drži baš se dinu, ja veze. 80 knots. Jesi vidio sad kakav nagib i ništa? Okay, a to s puticima normalno ne radim. Naravno, ne, naravno. Ja bih volao neku tu balu. Ovo dođe ovo sportska vožnja. Pa da, idi kavalika, torno. Odlično. Pazi na nagib. Ovo bi Aleksa trebalo da radim. Evo, to je normalna nagib da se puti. Maksimalni nagib da se ispolo. Puti. Pazi, to ne, ovaj bank angle od tebe ne upozorava zato što ti otišao previše. Nego zato što putnik već ima nelagodnost. Nelagodnost. Tako, tako. Ajmo doma. Evo znači, flaps. Ajmo još desno. Samo obuka. Idemo svećama, tako? Tako je. Evo je avola toran, vidite. Vidimo. A zašto kada idemo na desno, meni ova palica ide ka meni? Stavno. Koja? Ova. Kako ide ka tebi? Ide ovako ka meni. Kad ideš, pazi, što povećamo više nagiba, vidim težim u svim fizičkim zakonima da obara nos. A, dobro. I ti treba da povučeš malo na sebe. Malo na sebe i onda mogu da... A, dobro. Da, vidiš. Da ispraviš nos, da taj led bude koordiniran, taj zaokret. Vraćamo se na ovo. Sad ćemo prepraviti kariške padine i jade. Sada stasno prije dobro. Uđi pa ovo je 61. Aha, dobro. Kako kad mi je? Jer vidiš pistu? Ispravi radi. Ispravi radi. Pista ti ovako pravo ispod, vidiš. Ali če se radi? Između ona dva svetla će da. Dobro. Gear down. Izlačimo točko. Aha. Evo, evo, točko. Stani, stani. Ovo će povećati na glama. Stop, 150. Jer vidiš pisu?
težina svoju prirodnu inerciju. Aleksa, čuvaj nas, Aleksa! Aleksa nije nikakav iskusan pilot, pa je normalno što je ljuškao Boeinga levo, desno, normalno je i to što je bio dugačak na sletanju, te više nije bilo dovoljno piste za zaustavljanje, ali je zato iskusni Žika odmah naložio da urade takozvani touch and go i produže na novi krug. Izvanredno iskustvo, posle kojeg se Aleksa Jelić totalno srodio s avionom i zauvijek raskinuo sa svojim paralizujućim strahom od letenja. Sutradan je ladan ko špricer odletao za Barcelonu, pa se čak i e-mailom javio Žiki Zuviću negde u visini Marselja sa flight levela 360. Sviđa mi se ovaj deo praktičnoj primjeni simulatora Boeinga 737-800 u FlyNG družini. Jedne naučiti letenju, a druge odučiti straha od letenja.